Pozdrav YouTuber i Maksimo, dobrodošli u novi klip, danas ćemo snimati Angry Birds Epic. Samo sad čekamo sučita, sad ste vidite da su promenili jesenje. Sad je jesen Angry Birds Epic, ako ovo nije bilo ili ranije, nemam pojma. Evo samo vidite ovako, ja sam sad, rekao sam sad početi da kolektujem, jer sam mislio danas da snimam Minecraft, ali ne znam zašto. Gekson je odustao, snimamo ono, to jest i oboj šipi, zapratite ga. Bože, gledao sam muziku. Odustao je da snimam, pa sam danas odlučio da snimam Angry Birds Epic, da ću da kolektujem oko svaki dan. Daily Gift of September, piše lijepo. Daily Gift September, tako se piše. I sve sam vežačko na navijenju, mi možemo samo obnoh u pećinu. U prošlom klipu, kao što se sjećate, završili smo sve, ono sad idemo dalje u pećinu. Sad kao prvo želim da promenim redovu kapu nazad u vikinšku. To je prva stvar koju sam želeo da odredim, sad kad sam krenuo da igram. Reda i čaka, pa ajde ovako ćemo igrati da bude klip zanimljiviji, da dobijemo više, da bude ovako zanimljiviji, da ne uzimamo stvarno vitezom i da da namjerno pobeđujemo. Hoću da napravim klip zanimljivim, pa ćemo igrati se samo dva Angrya. Ovako, vidite kako kida ove prasiće, ovo je baš jak dek. Ne pomoš da se dogodilo kako smo ovako jaki. Ode red. Ne, mislim red šao, de, živ je, živ je. Danas je nedelja 1. septembra, da vidimo, nije danas godinu dana Maksim po kanala, već sam rekao. Ljudi, sutra se kreću u školu, još jednom sreća školska nova godina. Poželit ću vam tako u svakom klipu, dok ne krene škola, sreća školska nova godina. Stvarno da imate svuda petice i budete najbolji u predmetu koji vam se sviđa. Meni je omiljeni predmet matematika, tamo mi se neko sviđa, dobar je te brojevi i tako dalje. Matematika je dobar predmet, ko meni. Jednako, kad im mogu da učim, učim matematiku. Čisto da se zna, ali koga to zanima. Ajmo sada da krenemo dalje, mislim. Sljedeći stage je... Da damo papriku, da. Da se pap... Evo paprika. Sad krećemo, sad će ovi da poraze njih, da ih otkinu. Mojte br buku, tako je bre. A ne, healu se sam zborio što ovdje ima. Vidimo ovdje heal. Ja igram je Birds Epic, već sam rekao kad, ja kod malih nogu igram to. Mislim pre 5-6 godina takvih male noge. Imam 13 godina trenutno. Ajmo. Ja idem unutru školu, 7 razred itd. Unutru školu, pa ću brzo snimim video, pošto ću leći za jedno 3 sata, sad je trenutno blizu 7. Pošto ću leći za jedno 3 sata, pa ajde, a zato ću snimim video. Ajde da čujem ovo. Mislim, vidite, čuo sam neka mašina, ja sam im pa karo, trenutno snijam, ne pojmo zašto. Tu mi je najbolje, ok. Sad ja, kada sam inču ga šine, mislim šine, udar, kako god, brko manjte da ima džuju. Mislim, nemoj popunjavaš, inču ga će sigurno sad da nas udari, ajde da bar red da dovršim njegov health. Mrtav je skoro, ali sad će on nazad napred, ima da će mi puknet, da crkne čak, ne znam kako god. Nije ni blizu, može 15 ovih svinčugi, mislim da bi čak crkao, šta bi? Pa jedno 5 svinčugi, čak mi može izdržao. Svinčuga plače, ohohoho. Odigramo 3-4 levela ovom klipu, odigramo svakom klipu po 3-4 levela. Slabo nešto, gajde. Još jedan put nedelja 1. septembra, ako ga zanima. K, prvi level smo prešli sa 3 zvezdice. Sviće, pa kam se kezi? Čuli ste ga, ne pojmo zašto to radi, zašto to Rovi ubacio. Rovi je pravi Angry Birds Epic. A ne ja. Mislim, ja ga samo igram, ja sam samo igrač, samo da... Idemo! Sada napadamo prvo Brku sada. Stvarno prije sam prvog malog da sam ja ga rešim, ali ajde. Ovaj gusačan je baš ozbiljan. Ovaj ovde, on daje one, kako kažem, kad udarite nekog, taj vam vrati. Taj koji ima budlje, ne pojmo da se tako zove, ja mislim da da. Da smo na prvi klip zanimljivim, pa zato ne uzimamo one prasiće. Prvo će koji mogu da zanimljivim. Dimo sad koliko troši damage-a kad udarimo red, kad on udari red, a ne tako puno, ali opet puno. Jao, healuje se. Healuje se. Sad će red da ima malo healthy, healtha. I koga ćemo sad udari, da će bode, nije ti bio dobar izbor, sad ćeš i da crkneš. Crkneš, umreš kako god. Izvinite, čuje se mašina. Upalilo se nešto u plakaru. Idemo. Ovako čak, rokaj.
Idemo da pobedimo ovaj stvar kako treba. Ok, idem, odrešio sam kupatilo. Čisto zato što u plakaru ne mogu normalno. Idemo dalje. Ok, ovdje je bolje za snimanje. Starički će samo da što neće da crkne. Ja, on će nas da udari, tek sam sad skontao. O, ne! A, a! Testujem kakav mi zvuk od WC-u. Idemo. Super damage ovog duha, to znači da... Ovdje ga ćemo još nastaviti čisto da bude bolji video. Uuu, dve brke. Idemo. Ovo ja ću da zove. Ok, ajde, ovdje ćemo nastaviti video. Sada će da udari nas ovog ovdje brku. Tako je bre, konačno budeš pametan i da ne možeš da zove. Ne možeš da zoveš, njanja. Sutra škola, ljudi. Pa šta da vam kažem, nemam komentara na to. Jer ti bi se preubio nego da idem u školu, šta li ne bi. Volim svoj život, ali ne bukvalno. Ali ne mogu da verujem dok kreće škola, kako ovako brzo prošetim raspustiti. Leći ću oko 10 sati. Mislim, da ću čisto se naspavam, mislim. Za prvi dan školu budem odmoran. Sutra ću saznati kakav raspored imam časova. Ali to neću da reći u videu, jer koga zanima, to neću. Idemo. Ovako. Brka plače. Ljudi, šalim se, malo zezam se. Brko, buka plače. Buka plače. Hajde se malo, ljudi. Idemo dalje, idemo dalje. Ajmo još jedan stage, bi to je to za ovaj video. Snimamo 6 minuta. I ovaj stage je malo drugačiji, vidite. Nisu gusarski prasići, da go... Nego ovi prasići ovdje, nemam pojma kako se zovu. Klasični prasić, on je klasik. Ajde prvo se rešim ovo glizonje, mislim on mi je dobro prase. Naš Angry, mislim moji Angry baš puno damage-a skidaju. To je stvarno cool i ko usti, što što me ko usti, bože sve pričam. Ajmo ovako dalje, sljedeći ću imati da rastnemo slušalanka. Nemojte da se healujete pre nego što vam ja guzi i skipam. Idemo, ovako, puknemo ga. Tako je, njega damage-u, znači stage smo rešili iz prve, što se kaže. Dve štitonje, kog prvog? Ovo je garant jači, vidjet ćemo na kog će reda da skoči ili da damo čaku papriku, što mislite? Mora reda da dovrši papriku, tako da čaku ćemo dati. Znači mogu čak da dovrši, ali bolje je red. Ali bolje da čak dobije papriku. Vidite, udarjala je stalno jednog tistog štitonja, jer prvo srećemo ovog magnet, pošto on kao hvali se da je jači, pa ajde ga dovijemo sami. Sam malo ovaj naravno jači, ali ajde prvo da... Ubijemo ovog. Moj pe! Mohahahaha, kako on to radi. Kad dobije nešto jako cool, kad dobije healanje, pasići se smeju. Sami od sebe, ako dobije nešto drugo ne smeju se. Nemam pojma zašto, pišite u komentarima. Zašto je Rovio to tako napravio, da pitajte Rovija. Mene mrzi da ga pitam, ali ako i vas zanima. Prvo se rešimo ovog mala. Šta je ovo bug bio? Šta se ovo dogodilo, kako je sad bug bio? Prasek teo da udarja čak i onda udario, bože. Znači. Ali još što će bude. Hi hi. Ajmo dalje. Ovako. Ubi Lizonju. Lizonju ima da crkne. Ovako. Dokažeš piksla. Bože da sam rekao. Ajde da se healamo, tisto da budemo iskilovani. Ovo isčitanje sad sigurno crkne, naravno. Naravno, kao što sam rekao, Maksim prvo zna znanje. Ovo Angry Birds Epic klip će biti malo kraći. Tako je jednostavno bolje. Idemo. Ovo će daje me tu čak. Ovo će daje me tu red. I ovo, ako kažem me tu čak, ja ću se ubijem. Mislim, neću biti, ali ja daje me tu čak. Ok, neću se napolju, čuo da sam se uveć se uveli, ajde. Ajmo da nastavimam i... Ovo će daj me tu red, mi tu čak ja sam malo do pogodine, ne mogu da verujem još uvek. I daje sam putiskom što se tiče toga. Slušam, ako ovdje dodujem papriku, pa što je tu specijalno? Sad će svi da daju čaka. Jadan čakić, sad ću da ga odbranim, mrčište što to ganičine moje. Ajde zaštitajmo čaka, pošto on je ipak bitniji, mislim bitniji. I red je osobitan, imamo dva healera.
ovako, zaštita od čaka, vidite, ne skidaju ni pola, brate. Kako slabo damage-a troše. Kad smo izgledali čurmjaka, malin, on je bio stvarno cool. Prešli smo ga iz prve, mislim, ili druge, možda smo crkvi bili jednom, otkud znam. Aj, prvo da rešim, pošto ovi šitinga mi se čini da ima manje health-a, meton. Ovi zove meton, ki šitinga, tako ga zovem. Tako, dobro je, sad se nisu healovali, što je super stvar. 10 minuta već nijemo. Ovako, idemo još jedan level, mislim, još jedan stage. Ovako. Idemo. Ubi. Kako je lizan ovako crko? Ajde, štitom ga moramo napasti, ove dvojice sve crkli. Štitom ga, ti si mrtav, neće te spasiti štit, neće te spasiti. Ali imaš healovanje, sad ne redu healovanje, to nije toliki problem. Tako god. Ok, ljudi, odigrali smo danas nekoliko stage-a, nisam to ja da koristim, sad ću vam pokažem što mislim da znate, ali ajde. To, Lizon ga plače za video! Jej, bravo, Lizon ga plače za video, super! Lizon je naravno jasno od štitovnje. Idemo... Da vidimo... Ok. Uuu, još 3 zlatnika! Jej, kapa level 16 kad pre. Ajde da vidimo sad, na ovom stage nas čeka 3 stage-a, mislim da 3. Ili odigramo još malo? Ne. Vidite što imamo ovdje, vidite zanimljiv gusar i ovom pre sam mogu se iskoristimo, sam teo da bude klip zanimljiv, pa zato nisam koristio. I ovdje mogu da vidim zlatnike, 3 zlatnika imamo. Vidjet ćemo nešto ću ih potrošiti sigurno. I to što ti čovjek ipak su like, subscribe na kanal, sutra počinje škola, šta da radimo. Počinje škola, a danas ćete imati sreće, stvarno ne imate suda, petice budete najbolji u razredu. Ti sam tako želim sreću, to što ti čovjek ipak su like, subscribe na kanal, vidimo se sutra u novom klipu posle škole. Ćao!